Dva puta nedeljno tokom maja meseca svi učenici osnovne škole Simeona Ranicki učestvovaće u radionicama koje se organizuju povodom meseca matematike. Ideja je da se matematika približi svim učenicima kroz povezivanje sa predmetima koje pohađaju tokom osmogodišnjeg školovanja. I ove godine mi ćemo održati taj maj mesec matematike. Planirali smo da do kraja meseca radimo otprilike 7-8 radionica. Kao i prošle godine mi ćemo matematiku povezati sa predmetima. Recimo, prošle godine smo imali fiziku i hemiju, da ove godine ćemo povezati sa biologijom, zatim vidjet ćemo geografija, šta smo stavili, i fizičko i tako dalje, a pored toga matematiku ćemo povezati sa igrom, zabavom. Radionicom smo uključili sve učenike da bude ravnomerno raspoređeno, tako da smo napravili jednu tabelu otprilike ono matematički pravo da uključimo sve učenike po 6-7 učenika po odeljenju, a naravno i interesovanje učenika zahteva njihovo prisustvo na radionicom koje žele. Radionice će obuhvatati tehnike kao što su tangram i origami, razne kvizove, a poslednje nedelje maja osim đaka radionicama će prisustovati i nastavnici škole. Cilj obeležavanja meseca matematike je da se matematika gleda i drugim očima, odnosno da ona nije samo puko učenje raznih formula, već da je ona svuda oko nas i da nas neprestano prati u životu.